Pritiskom na dugme, premijer Aleksandar Vučić pustio je u rad novu proizvodnu liniju u Batu. On se zahvalio ovoj kompaniji što je proizvodni pogon iz Hrvatske preselila u Vranje i naglasio da je Srbija znatno popravila svoj biznis ambijent, što za investitore znači znatno sigurnije mesto za ulaganje. Mi smo vama zahvalni što ljudi moraju da znaju, dakle, svi koji su ovde, zahvaljujući ovom pogonu ovde, zahvaljujući vašoj industriji, mi dobijamo više od 100 miliona evra godišnje u budžet Republike Srbije. 100 miliona evra je ogroman novac za vladu Srbije, za državu Srbije, za građane Srbije. Mi smo vam na tome izuzetno zahvalni i zato ćemo da vidimo šta je to što možemo da uradimo da bismo mogli još više da vam uzmemo. Jer naš cilj je da od vas uzmemo što više, da bismo mi imali što više, da bismo mogli da pravimo škole, bolnice, puteve, sve drugo što je neophodno za našu zemlju. On je naglasio da će se intenzivirati borba protiv šverca duvana kako bi se ova grana industrije zaštitila. Što se povećanja akciza tiče, razgovaraće se i sa proizvođačima, ali se ne očekuju bilo kakva pomeranja cene cigareta, rekao je Vučić. Ovdje ima jedna stvar kojom ja nisam zadovoljan, a to je onim što smo mi uradili za vas i za celu duvansku industriju. Dakle, mnogo smo posvećeniji bili 2015. godini borbi protiv ne samo sive ekonomije generalno, već pre svega protiv šverca cigareta i to ćemo sada morati da ubrzamo. Inače, otvaranje novog pogona, proizvodni kapaciteti ove fabrike u Vranju su uvećani za 40%. Rukovodstvo kompanije naglašava da je ambijent za proizvodnju u Vranju i u Srbiji povoljan i da Srbija pokazuje da je pravo mesto za investiranje. BAT u Vranju predstavlja proizvodni centar za zemlje članice CEFTA.